Instagramu sa jednim snimkom tvojim, Dejane, a tiče se Sandre Rešić i mnogo mi se javilo fanova i vaših prijateljstva i njenih zasebnih fanova i tako dalje. Snimak jedan gde ti govoriš o tome koliko je tebi Sandra zapravo pomogla u zadruzi, pričaš sa, čini mi se, Grujom, tako je, kod garderobera, kod kreveta. Između ostalo kažeš, jedan nisam bio vezan za Sandru, ja bih odlepio, ja bih pukao, devojku sam izmorio, ne spava, razumeš, to nisu male stvari. Dobro, da, to sam rekao i sad. Imali su oni stresne situacije zbog mene. I od toga ne bežim. Čekaj, ali neću lažno se družim s nekim šest meseci, što bi ja to radio. Ali te pitam, ako si sada bio svestan da je stvarno proživljavala manje više, neću reći sve ono što i ti, ne može da preživi sve ono što i ti. Dobro, ali da je bilo srčano reagovali, da se to odrazilo i na njeno raspoloženje i tako dalje, ili ćeš mi reći da sam u pravu? Mislim da je to bilo tako. Da, pa jeste. A kom trenutku si shvatio, i prošlo neko vreme, u kom trenutku i na osnovu kojih stvari si ti shvatio? Pa čekaj, pa ipak nije ona toliko baš sve to stresno doživljavala, plakala i tako dalje, nego je ona i tekako igrala dvostruku igru. Ja sam rekao, početak kakav je bio, stvarno je bio turbulentan, ne što se tiče samo nje kako je gledala na moju situaciju, nego što se tiče svih zadrugara. Znam da su i sanjali, tad je to sve bilo čudno, nešto što se dešava, nismo spavali, emisije su počinjali od 10 do 5 ujutru, nije bilo ono 12 da se pomeralo. I to je sve nekako onako išlo nekim svojim tokom koji je bio težak. Ne samo za mene, nego za ljude koji su bili oko mene. U tom trenutku su stiglo ono da smo vezani lisicama Sandra i ja. Ja tada nisam bio vezan, na primjer, sa Sandrom. Ja sam tada govorio, ko zna kako bi to bilo. Ipak drugačije je žensko kad je pored tebe, nego kad je Damijan Demiro bio vezan. Ali misliš da bi ti bilo teže ili bolje? Da bi neko drugi ne Sandra? Ja kažem, sekunda jedna kada bi se promenila... Dobro, sve bi da mogu... bilo drugačije, možda otišlo... Da, otišlo bi u pogrešnom smjeru, možda sad bi bio... Da ne možda u pogrešnom, u drugom smjeru. U drugom, ali taj bi smjer bio pogrešan. Zato što smatram da je ovo najbolji mogući smjer koji mi se desio. Ja ne bi ništa od toga menjao. Ni dobro koje mi je Sandra uradila, ni da li sam ja ispao loš prema njoj, ni šta sam, da li sam ja okrenuo leđa. Ja ništa od toga ne bi promenio. Zato što ja ne bi bio ja, zato što bi bio lažan određenim odnosima. Onog trenutka kada sam nekako došao sebi, počeo sam da gledam nekako stvari oko sebe nekim drugim očima, koje meni tad nisu odgovarale. Ako znaš da si nekom pomogao i da je neko bolje zbog tebe, ok, pruži ruku, hvala ti. Evo, ispao si govnar, to je to. I tu se stavlja tačka. Ali se naša odnos, to je naša, ne rasprava, nego naše distanciranje se produbilo. Da je ona jednom trenutku otišla u radio i rekla, ja ne mogu da verujem da je ova tema tek tako prošla, kao mislim da ovo trebalo mnogo više se komentariše. Aha, hoćeš ja da kažeš da ona rekao, htjela da ta tema bude zastupljena za crnim stolom da, i dominantna da, ja u emisijama. Sam, da, ja sam to govorio. Onda ulazila sa Osmokčićem u raspravu gde je govorila šta ti hoćeš, kao ja sam tema od 10, ono prva tema, bla, bla, bla. To su bile stvari, to su sitne stvari gde može da uradi salto unazad. To su toliko sitne stvari da su mnogo krupne kad se uđe u srž toga. Zašto bi ti otišao na radio, ako si pomogla nekoj osobi u izlečenju od svega što je bilo, da kažeš da je tema vaše rasprave prošla neopaženo, tek tako. Pritom znaš da se sa tom temom meni lupa u leđa, mene se šiba, meni negativna pitanja, meni negativni klipovi, meni negativno komentarisanje. A meni zašto Sandra ti... Folerant? Od mog najboljeg druga, najbližeg čoveka u tom trenutku, meni Sandra može... Folerant? Zato što u tom trenutku kad izašla i zaplakala na kameru, to je bilo meni nerealno. Jel to bilo Televisa Present? Ja sam samo rekao Televisa Present. Ja više ništa posle toga nisam. Ona je stala tamo na onu drugu kameru, ona broj 2. Ja sam stojao na onoj svojoj kameru, ono što me centriruje, što mi radi rengen mozga. I to je bilo to. Ja niti sam govorio kadu. Ja sam posle rekao da je tu bila borba oko toga da li će biti tema ili se neće biti tema, da li ovo, da li ono. I onda su ostale išle situacije koje su se same onako poređale hronološki da sve bude onako. Da ja samom sebi kažem da nisam kriv. Zato što mi bilo bi loše bi se osjećao da sam ja to uradio, a da, na primjer, znam da sam pogrešio. Mene bi to kopkalo. Jel si imao ti neku grešku prema Sandri Rešić? Ne. Ne? Ne. Iskren. Uradio sam ono, pokazao sam sebe kako treba. Uvek sam bio fair i korektan. Nikad opsovao, nikad vređao, nikad ponižavao, nikad bilo šta. Moja rasprava sa njom je bila Televisa Presenta. A čak i ti kažeš da nju nisi ponižavao, iz tvoje neke vizure, to je tako. Sandra, s druge strane, kaže da je najponiženija na svetu, to se dobro sećam, bila te subote na pitanjima novinara kada si rekao... Ja mislim da je imala mnogo poniženijih... Da juri kadar, da je Televisa Presenta i tako dalje. Mislim da je bilo dosta reči od drugih ljudi koji se mnogo više ponizili i ukaljali. Nego tome se ne daje na važnosti zato što to ne bi pilo vodu. Ili ne bi pilo vodu zbog realitija, kao što ti sad da hoćeš da kažeš, ili
njoj lično ne pije vodu, zato što, na primjer, ako je ponizim ja, možda joj nisam dragi, nije mi njoj toliko stalo do mene, pa moje reči ne uzima. Ne, ne govori on o tome. On govori o svojoj bitnosti u realitiju, jer samo sam... Ako ja napadne, odnosno ako moje suze budu vezene za njega, onda to ima težinu. Njega, onda ako to... moje suze budu vezene za nekog drugog, iako sam ja i tekako plakala i kukala tamo za mnogim, ožalila sam, Bože mo prosti, i svoje mrtve, i žive, i sve žive. Ali on hoće da kaže da samo moje plakanje, kada je on u pitanju, ima značaja zbog njegovog učešća i značaja u realitiju, a da sve drugo... Ne, nego zbog toga što sam mi pomogla, ja okrenuo leđa. Prosto jednostavno, to jeste. Ja, na primjer, možda gledam spolja. Sam ja tebi tražila zahvalnosti kad u životu? Ja da možda to gledam spolja, ja bi možda rekao, oje, vidi ovog majmuna. A čekaj, sam ja tebi tražila zahvalnosti kad u životu? Da. Kada? Rekla si, zar je ovo hvala za sve što sam uradila? I da li se ovako vraća nekom ko ti je pomagao? Da li sam ja trebao da lažim prijateljstvom, vratim? Pa ja sam mogao da budem, da se družim, da čutim 3-4 meseca. Ko je meni to mogao da zabrani, ko bi meni mogao da uđe u glavu? Ja sam rekla, to se dobro sećam, odmah prvog dana. A te subote o kojoj on priča da sam ja teatralno otišla na drugu kameru van njega, gde on mene nije ponizio, nego je rekao samo televizija presenta, te subote, odnosno 5 dana pre toga u ponedeljak, on je te večeri rekao prvi put da sam ja kadruša i da sam neko ko je, eto, on video i uvideo. Pa, eto, parafraziram, nije rekao kadruša, ali da je on uvideo da sam ja neko ko je iskoristio moment njegove tuge, njegovog bola, da bi sebe oprao od nečeg. To je bilo u ponedeljak. A onda je došla subota gde je on napravio šokiranu facu kako je moguće da ja uopšte nisam stala pored njega, nego sam otišla na drugu kameru. A ja nisam mogla... Da, rekao je da sam tvoj odlazak ka toj drugoj kameri zapravo bi bilo teatralisanje, bilo već teatralisanje. Pravljenje žrtve od sebe. Ja ne znam kako je trebalo da stanem pored čoveka koji je 6 dana pre toga rekao da sam ja sve svoje provođenje vremena s njim isfolirala zarad dobrobit ne znam nijakoju. Tako da, kako je trebalo da stanem pored njega? Da stojimo rame uz rame i da odgovaramo na tvoje pitanje, ne razumem. U tom trenutku... Stale uz rame uz mnogo gori ljudi koji su mnogo gori stvari govorili. Od četvrte sezone kroz petu i sve ovo što se dešavalo, pa klasično lizanje... Pa naravno, pa otkud ti znaš da su mene ti ljudi nešto značili? Možda sam igrala reality, možda sam baš sa njima bila funirana. Pa baš zato ja ne znam da li si sa mnom igrala reality ili ne, ja imam pravo da ocenim onako kako mislim. Imaš pravo da ti misliš što god hoćeš. Evo i sad sama kaže, možda je s određenim ljudima igra reality, pa s njima bila dobra i lažno stala rame uz rame. Ma ja mogu da radim što hoću kao što si ti radio što si htio u realityu. Ja nisam radio što sam htio. Da. Apsolutno jesi. To si rekao milion puta. Pa nisam. Do određenog trenutka radio sam tuđom glavom. Da, da, da. Koja te je navela na jako velike greške u realitiju? Nisam gledao snimke. Sve ti se obilo o glavu. Sve ti se stvarno obilo o glavu. Baš si nakon svega toga što si izdešavalo razmišljajući mojom ili nečim drugom glavom, jako si loše prošao u životu. Baš mi je žao. Stvarno izvini. Svojom glavom sam dobro prošao. Kada sam razmišljao tuđom glavom, tad sam bio najgori. Tad se žalili trenutke. Pomoći. Jel sad razmišljaš svojom glavom? Kako? Sad da razmišljaš svojom glavom? Ne razmišljam čisto svojom, volim da pitam mamu za sve, od kombinacije čarapa do toga. Sad pitaš mamu. Moram mamu, ja sam mali. Zašto nisi 5 godina pitao majku? Ja sam bio mali kada mi se sve to desilo. Znaš kako, ja sam bio mlad kada mi se to sve izdešavalo i nekako... Mali deki u 21. godini. Pa da, i mali deki u 27. godini. Pa, jel ćeš ikad da porasti ili? Odgovara mi ovo sada, znaš, non stop mi pitaju gde si, kako si, šta radiš, ti treba, oćeš, znaš, kako osjećam se, kao da sam se ponovo rodio. E, pričat ćemo svakako i o tvojim planovima i sa Aleksandrom i o načinu na koji sada živiš i provodiš vreme sa svojom porodicom, naravno svim dešavanjima i života Sandre, ali prosto jedan vrlo dobar deo emisije želim da posvetim ovom vašem prijateljstvu, zbog toga smo, propalom prijateljstvu, zbog toga smo večeras i ovde, da damo odgovore na neka pitanja koja se postavljaju mesecima unazad. Idemo malo na Twitter, pa ćemo na novo uključenje 0677-300-300, glasi naš broj telefona, možda će vam se pojaviti. Aha, evo ga, ovde. Dobro. Killer kaže, pitanje za Sandra.